Verbalisti. Moja jezička mreža. Humoristička serija Bela lađa u kojoj glumac Milan Lane Gutović na komičan način oslikava politički život u Srbiji dobrim delom pokazuje i kako naš narod doživljava političare. Za emisiju Speak Your Mind, Lane Gutović na njemu svojstven način povezuje vlast sa mentalitetom naroda. Lane kaže da mi zaslužujemo sve što nam se dešava. Kada bi naš čovek uspeo da ne pravi takav ustupak u ovom 21. veku u kome smo govorili u prvom pitanju, nego da ovaj život koji je tako u tom kovitu, u toj Arhimedovoj spirali koja ide u tačku i ubrzava se tako, kada bi uspeo da ga uspori, pa da nekako na neki način pročita šta je bilo iza njega, šta se događalo pre te 41. Šta je bilo pre tih vremena, da bi nekako pročita svoju istoriju i da shvati gde je on, kako bi on trebalo da se etablira sad ovde. Ja mislim da bi mi imali i druge učenike, druge predavače, imali bi i drugu vladu. Mi zaista zaslužujemo ovakvu vladu. Ako se dogodi nešto tako teško i grozno u narodu, onda se tek dogodi da mi zaslužimo vladu, da mi ne zaslužimo vladu koju imamo. Hoću da kažem ovo, mi smo imali pre nekoliko godina vladu, mnogo slavljenu vladu Zorana Đinđića. Da. Zoran Đinđić je vladao 2 godine. Tako Za je. te 2 godine ne postoji ni jedan vladar koji je uradio bilo šta. Nikad, niko. Mogao je da bude i faraon, ali nije mogao da uradi ništa za 2 godine. Ali mi imamo potrebu da jedan period glorifikujemo do toga da vaspitavamo i ovu omladinu koja dolazi iza nas, da se trudi da bude nekako usklađena sa tom vladom koja je trajala 2 godine, koju niko ne zna šta je uradila. Sa nekom vizijom, o viziji isto govore, koju isto tako niko ne zna koja je ta vizija. Niti su baš i ovi koji toliko vole tu vladu, nisu uspeli da objasne narodu koja je to vizija. Ali za svaki slučaj da bi poduprli, da bi napravili suport svega toga, mi imamo jedan niz trgova, bulevara i tako dalje. Tržnih centara koji se zovu tako. Niko više živ ne pita šta je bilo, ko je taj čovjek, šta se desilo u međuvremenu, šta se sa nama dogodilo posle toga. Ta stranka je ostala na vlasti 10 godina posle toga. Nismo ništa ni menjali od toga. Verbalisti. Moja jezička mreža.